Naše današnje druženje započinjemo sa gospodinom Dejanom Miletićem, profesorom na Lincoln fakultetu Univerziteta u Beogradu i predsjednikom Centra za proučavanje globalizacije, a tema razgovora jeste najava svetskog prvenstva u pregovaranju od 5. do 7. aprila ove godine. Dobar dan i dobrodošli na Kopernikus televiziju. Dobar dan, Dijana. Dakle, svetsko prvenstvo u pregovaranju, kao što rekoh, od 5. do 7. aprila u Atini. Da. Moram priznati da je lepo ovim povodom gostovati kod vas danas. Imao sam prilike skoro još i pre ovoga susreta da promovišem ovo dešavanje. Kako će izgledati to svetsko prvenstvo? Ali svetsko prvenstvo je, pre svega moram naglasiti, neformalno. To je neformalno svetsko prvenstvo jer vrlo je teško, trebalo bi da imamo jedan kompleksan sistem takmičenja koji bi iznedrio na kraju krajeva finaliste i tako dalje. To nije slučaj danas, ali su napravljeni koraci koji treba da omoguće da se tako nešto u bliskoj budućnosti desi, da imamo jedno formalno svetsko prvenstvo, akademsko, opet da naglasim. Nije pregovaračko prvenstvo ljudi koji rade, koji, ne znam, bave se uspešno poslovanjem na svetskom nivou, domaćem i tako dalje, nego mladi ljudi koji tek formiraju svoju ličnost i svoje sposobnosti. Oni okušavaju, isprobavaju svoje sposobnosti u sučeljavanju sa sličnim studentima širom sveta. Tako da to takmičenje se sastoji iz 5, 6, nekad i 7 kola sučeljavanja različitih timova iz različitih univerziteta širom sveta. Specifično zašto je ovo neformalno svetsko prvenstvo, odnosno zašto je svetsko, je činjenica da sa svih kontinenata univerziteti dolaze na to prvenstvo. Imamo iz Indije, iz Belorusije, Rusije, Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, iz Balkana, Grčke i tako. Pošto vi imate dugogodišnje iskustvo u ovoj oblasti o kojoj sada govorimo, iz koje zemlje ili iz kojih zemalja su, da kažemo, studenti najbolji u pregovaranju? Šta zapravo jedan student ili jedan budući uspešan poslovni čovek mora da posjeduje da bi bio uspešan u pregovaračkom timu? Odlično je pitanje, pošto pregovaračke strategije se kreću od pozicionog, tvrdog pregovaranja do interesnog ili win-win metoda koje Amerikanci su promovisali i zastupaju u svom obrazovnom sistemu. Zašto ovo naglašavam? Zato što koje ćete od ovih metoda koristiti zavise od situacije u kojoj ćete se naći. A ko će koju metodu koristiti opet zavisi jednim delom i od ličnosti. Tako da teško je sad uzeti bilo kakvu naciju ili narod, državu, izdvojiti, izreći sad oni su sami po sebi dobri. Više se radi o školama pregovaranja, odnosno o centrima koji vrše edukaciju iz pregovaranja i načina na čemu oni daju akcenat. Recimo, u Harvard Law School ona ima najdužu tradiciju u edukaciji iz pregovaranja. Roger Fisher je ustanovio tu školu. Oni zastupaju to win-win, takozvano pregovaranje, gde obe strane treba da pobede, bazirajući se na interesima jedne i druge strane. I to je jedan metod koji je, čini mi se, filozofija života. A ko su onda pobednici? Interesi? Pobednici budu oni koji imaju prvo pre svega odličan tim, drugo, pametne, sposobne ljude koji su uspeli da prepoznaju da ne treba biti naivan u pregovorima. Znate, to kad mi kažemo interesno ili da obe strane pobede ne znači da je neko lud ili naivan ili da neće znati da se... Nego znači odrediti jasno svoje prioritete, svoje interese i onda probati razložno doći do interesa druge strane i naći se negde tako da ostavimo uslove za dugoročnu saradnju. Ne da samo danas smo sklopili sporazum, nego da to tokom vremena bude u stvari jedan benefit za sve, korist za sve. Zašto ovo naglašavam? Zato što u kriznim vremenima ljudi se koncentrišu kako od danas do sutra preživjeti, kako zatvoriti neku priču što pre po cenu i što više uzmem, tako sam bolji i tako dalje. Pravi poslovi se ostvaruju na duži rok. Kada vi sa partnerom, sa suprotnom stranom, sa onim s kojim pregovarate oko ugovora, oko posla,
na dugi rok ostvarujete pozitivne rezultate, uspešno sarađujete i onda u jednom trenutku na bazi tog stečenog poverenja dolazi pravi posao koji će vas učiniti ne lokalno bogatim, nego i bogatim i uspešnim čovjekom, jer ćete biti i ispunjeni i bogati. Između ostalo, a kada pričamo o poslovnom smislu. Ali, hoću da kažem, čak i na državnom nivou i na međudržavnim razgovorima i pregovorima diplomatija dugo pamti. Postoji ta poznata stvar da u diplomatiji je pamćenje dugo. Odnosno, šta se dešava? Države koje ostvaraju saradnju u nekom vremenskom periodu, one baštine na bazi te dobre energije i te uspešne saradnje kasnije lakše uspostavljaju sporazume i dogovore jer se zna da poštuju jedna drugu. I hoću da kažem, znači, taj metod koji se promoviše kao interesno i u našoj školi, u školi koju ja vodim već 10 godina, koja je preneta škola metodologije rada Harvardske škole, kombinovana sa treningom trenera koji USAID je održao u Beogradu 2007. godine. Tako da je to kombinacija prilagođena našim uslovima i od toga smo napravili jednu ozbiljnu priču koja ima tradiciju ozbiljnu i gledamo da još ojačamo u tom smislu. Činjenica da to radimo je i to da smo pozvani, mislim, škola koju ja predstavljam je pozvana da bude osnivač International Negotiation Research Association. To je međunarodna pregovaračka istraživačka organizacija koja će biti pre svetskog takmičenja. Kada će ona biti? Ona će biti od 3. do 5. a od 5. do 7. je takmičenje. I uzgred budi rečeno da ne budem lažno skroman, ja sam pozvan i da budem sudija na tom takmičenju. Kad smo već kod sudija, koji su onda kriterijumi? Kriterijumi su vrlo jasni, pošto su u pitanju scenariji i svaka strana dobije svoj scenarij koji se razlikuje u jednom delu od onog koje suprotna strana ima i zacrtani su interesi koje ona mora da brani i ukoliko u toj platformi maksimum i minimum u pregovaranju uspostavi sporazum, onda je ona kompletirala, odnosno stvorila je uslove da bude bodovana. Ako pak se desi da maksimizirate, vi ste maksimalni broj bodova osvojili, ali pored toga postoji, dešava se u finalima, se dešava da bude nerešena situacija, pošto finale se zasniva na sučeljavanju dve najbolje ekipe i onda sudije tu imaju najviše posla jer se desi da se sporazum ne uspostavi i onda se analizira koja strana je imala veću inicijativu, koja je se trudila da uspostavi kvalitetniji sporazum i tako dalje. Tako da ima šta sudi, ali u svakom slučaju to je jedno, kako da vam kažem, izraz poštovanja našem radu i u tom smislu ja to tako predoživljavam kao priznanje da mi radimo nešto što je na svetskom nivou, u ovom slučaju na evropskom, jer ova asocijacija će biti prva i jedina za sada u toj branši, u toj sferi edukacije i sačinjavaće najpoznatiji edukatori pregovaranja iz Evrope. A u svakom slučaju to nije mala stvar. Da. Spomenuli ste ekipu koja čini pregovarački tim. Koliko ona broji članova? Pa ekipa se sastoji iz 3 člana gde je jedan vođa tima. Uvek imamo lidera, je li tako? Uvek odredimo lidera koji ne mora na takmičenju da desi se nekada u toku takmičenja. Ko određuje lidera? Pa trener. Trener? Trener obično određuje. Lider mora da budi pravi, ono? U svakom smislu. Ja preferiram žene lidere. To sam htjela da vas pitam. Ko su bolji, da kažem, ajde, lideri u ovom slučaju ili pregovarači? Žene ili muškarci? Šta pokazuje vaše iskustvo? Imam utisak da, posebno rekao bih kod nas, muškarci imaju izraženiju sujetu. I u tom kontekstu, ako ih stavite da vode, oni vrlo brzo izgube osjećaj ravnoteže. Dok kod žene je malo drugačije, ona obično je, kako da vam kažem, delikatnija u svom odnosu i obazrivija je. Sad to nekad je dobro, a nekad i nije. Nekad vam zaista treba neko ko će probijati, pomerati granice po cenu i nekad možda i nekih problema i tako dalje. Dok žena će uvek balansirati, ali dobro je, kad pravim tim od 3 člana, evo sad otkrijem tajnu,
obično kombinujem ili 2 dečaka, 1 devojka, ili 2 devojke, 1 dečko. I obično taj koji je jedan bi trebalo, jer on balansira onda ovo dvoje i tako dalje i to je, čini mi se, to je prirodni tok. Dakle, rekli smo imamo lidera. Da, i 2 člana tima i tako onda imaju... A koja je njihova uloga? Da pomažu lideru? Uključujući i trenera. Trener učestvuje u pripremi za pregovore, onda oni pregovori imaju po pola sata, sat, zavisi od pregovora i više etapa i tako. To je vrlo interesantno, mislim, za posmatranje i za, kako da vam kažem, za jednu analizu kako to funkcioniše, ali složeno je da bismo sve detalje raščlanili oko celog tog takmičenja, s tim što želim da istaknem da su tu i Harvard, i Georgetown, i Hastings univerzitet iz Kalifornije, i evo sada Američki univerzitet u Atini, i Leipziška škola, postgraduate studies iz Leipziga, onda i ISEG iz Pariza, onda Nacionalni univerzitet iz Indije i tako. Mislim, šta da vam kažem, znači, svetski tim, to su najjače škole koje postoje, gde školarina je od 20 do 30.000 dolara i to hoću da kažem, to je kao kada bi neki naš klub otišao da se sa Barcelonom i Realom takmiči i da ih pobedi. Dobro, kako se naši studenti snalaze u svemu tome? Dosta su dobri. Ja moram vam priznati da moje iskustva sa studentima koji su se takmičili su izuzetna. Mi smo na kraju krajeva i stigli do 3. mesta jednom prilikom, ali želim da istaknem da je pre svega ti rezultati su sekundarni. Mnogo je važnije to upoznavanje kulture, iskustvo. I ja volim da, pošto i taj vodim Centar za proučavanje globalizacije, volim da istaknem da je u stvari najinteresantnije kad vi vidite da iz Leipziga univerzitet šalje ekipu u kojoj je Koreanac, Indijac i ne znam, neko iz jugoistočne Evrope. Pa onda iz Italije dođete pa vidite Kolumbijac, Španac. Budete pomalo izbunjeni, jer mi nismo naučili na taj diverzitet kultura u obrazovnom sistemu. Mi smo izgubili tu, kako da vam kažem, tu fluktuaciju raznih kultura i tako. Mi smo se nekako izolovali, nešto tuđim željama, nešto spontano, ali to je budućnost. Hoću da kažem, nema drugog puta. Stvari su takve, obrazovni traži razmenu kulturu da osjetite. Globalizacija. Globalizacija je čudo jedno. Znate, to je ta međuzavisnost koja se javlja među državama. To je taj integrativni procesi koji realno postoje. Znate, kad ja pričam studentima, kad smo krenuli za Leipzig, pa mi krenemo, prođemo mađarsku granicu, nemate patrolna kola policijska da vidite sve do Leipziga dole. A prođete nekoliko, ne znate gde je granica. Znate, to je taj osjećaj te slobode je toliko snažan i toliko moćan i toliko vas ispunjava zadovoljstvom, sama ta činjenica da prosto uživate u tome. Tako da mislim, svet se menja i mnogo je važno razumeti kako se on menja. On nije ni dobar ni loš. Kakav je? Normativno ga ne možemo odrediti, kao i tokom istorije uvek. Postoje dobre strane i loše strane, ali će on biti onakav kako ga mi budemo kreirali. Ako mi se skoncentrišemo na stvari koje možemo da promenimo, znate, menjajmo sebe da bismo promenili svet prvo. A ne intenzivno mislimo kako drugi upiremo prsten. Ajdemo da mi budemo bolji. Ajdemo da mi pregovaramo na način da razumemo i drugu stranu i da probamo što objektivnije da sagledamo sve činjenice. Menjajući sebe, postojići na taj način bolji kao ljudi, menjat ćemo i svet. Da li je slučajno ili namerno Atina izabrana za mesto održavanja ovog svetskog prvenstva? Šta reći o Akropolju, o tradiciji antičke kulture i tako da. Ja ne znam, mislim, naravno ćemo tamo biti, ja uvek se setim plake tog starog dela Atine ispod Akropolja i onda kažu tu je Sokrat šetao i onda je tu ustane na tribini, se popne na tribinu i onda krene da priča. Zašto vam to pričam? Zaista je Atina je, mislim, baština naše evropske kulture, kako da vam kažem, i ima posebna dobra energija. Mi Srbi kad odemo u Grčku, mi se osjećamo kao da smo kod kuće. Zaista. I ja, evo, mene prati, jednom sam osnivao 2006. Međunarodnu antiterorističku akademsku zajednicu. Evo sad opet jedna međunarodna institucija, opet u Atini. Lepa koincidencija i siguran sam da će to sve proteći kako treba i da ćemo možda svi vratiti kao pobednici. Što da ne? Mi smo
kako da vam kažem, ambiciozan narod i nadam se da kad uspemo da se prilagodimo promenama kojima smo nekako u nekoj disharmoniji već decenijama, kada to uspemo da se uskladimo, ja verujem da ćemo mi imati vrhunske rezultate. Sve je naravno proces. Pregovaranje je proces. Znači, treba će nam vreme za sve, ali potencijali su tu. To je evidentno i ja ne sumnjam u boljitak ne samo Srbije, nego boljitak Evrope. I naš boljitak je i boljitak Evrope. Da. U najavi sam naglasila da ste, osim toga što ste profesor, već i predsjednik Centra za proučavanje razvoja globalizacije. Koji će biti primarni ciljevi vašeg centra u narednom periodu? Centar je preuzeo delikatan zadatak da pokuša da pomeri granice u percepcijama u Srbiji. Znate, nije problematično zagovarati stvari koje su široko prihvaćene i koje su bliske, ajde uslovno da kažem, prosječnom građaninu Srbije. Problem je približiti ideje koje su na neki način, koje deluju u prvi mah antagonistično. Ja kad mi neko priča o globalizaciji i negativno, ja kažem, da li koristiš internet, da li koristiš mobilni telefon, da li komuniciraš sa, ne znam, svojim detetom, rođakom? Sa kojim predrasudama se obično susrećete kada je o globalizaciji? Predrasude su da je to neka vrsta hegemonije koja će se sručiti na leđa jadnom narodu. Šta hoću da kažem? Da li ima diskrepance, odnosno da li ima razvojnih problema sveta? Da, ali imajte s druge strane u vidu činjenica da imamo toliki rast Kine, da se on preko 7% beleži, pa do 10%, tako dalje, da se Južna Amerika tim tempom, Brazil i te zemlje, to govori da je globalizacija dobra, jer ona uravnotežuje, ispada da ona ekonomski uravnotežuje svet. Nije više samo Amerika, taj centar ili Evropa, nego se taj težišta se balansiraju. Hoću da kažem da čak ni to ne stoji, da u ekonomiji postoji taj disbalans. Kažu da za 20 godina Kina po ovim tempom rasta će stići Sjedinjene Američke Države. Ali to nije katastrofa za Sjedinjene Američke Države ili za svet. Niti bilo čiji rast. To govori da u stvari taj rast se usklađuje ravnomerniji, postoji da svet uslovno rečeno postaje bolje mesto za život. Ali mnogo je problema. I to je uvek bilo. Znači, problemi nisu danas nastali. Koji su najveći problemi? Pa, problemi su siromaštvo, onda velika koncentracija kapitala u malom broju ljudi. Problemi su, kako da vam kažem, hijerarhizacija u svetu savremenom globalizacije, u uslovima globalizacije se zasniva na tehnologiji. Gdje je naša zemlja u svemu to? Pa, sad ću vam reći, ko najbolje koristi tehnologiju, on je na vrhu. Ne samo ko je proizvodi, nego ko uspeva da iskoristi u svrhu jačanja produktivnosti, bolje informisanosti i tako dalje. Kad zaostanete u tehnološkom razvoju, mnogo se teško dižete na tim stepenicama. Ne možete jednostavno preko noći. I to zaostajanje je teško nadoknadivo. U tom kontekstu mi imamo veliki problem, jer udaramo po dnu evropske zajednice. Hoću da kažem, znači na dnu, na začelju smo Evropske unije, Evrope, ako hoćete, ne moramo ni da je zovemo Unija, ona će se zvati Evropa, jer je ona kontinentalno ograničena. Sad da li, koji je tačan naziv, tako da mi ne možemo da izbegnemo tu sudbinu, jer nismo više samo mi ti koji se... To je jedan, kako da kažem, svet je mnogo povezaniji. Nije više to baš ta priča o kojoj, ne znam, neka suverenost apstraktna koja i nekada nije postojala, nego je samo prezentovana nama na način da smo mi mislili da je to ovako ili onako. Poenta jeste sada da svet ima svoj pravac razvoja. On može da stane, može da kolabira, ali to za nas neće biti bolje. Za nas je bolje da mi podržimo te procese i da probamo da se priključimo, jer realno posmatrano, ceo Balkan, mi u centru posmatramo ne Srbiju kao Srbiju, nego Balkan kao region koji, i to pre svega bivše SFRJ republike, uključujući Albaniju, Bugarsku i Rumuniju. Čak evo sad i Grčka je znatno sad oslabila. Do kojih zaključaka ste došli? Pa, lako je relativno dići za Evropsku uniju, ekonomski da digne ceo region. Jer je to 0,5% bruto društvenog proizvoda Evropske unije godišnje. Znači, to je toliko malo da je to jednostavno, ali niko neće uključiti i neće bacati prvo novac, drugo neće integrisati
delove koji nisu spremni, koji institucionalno, bezbedonosno ako hoćete. Znate, to su ozbiljni sistemi koji neće da rizikuju funkcionalnost svojih sistema zato što čekaju da se stvari kod nas pre ili kasnije reše, uspostavi jedna harmonija u institucijama, iskoreni mafija, korupcija, uđe se u jedan stabilan razvoj i rast. Mislim da stvari su dosta jasne. Na nama je kojom ćemo brzinom ići, ali teško da ćemo mi do kraja biti u situaciji da biramo šta će se desiti. Mislim, možemo da biramo samo na našu štetu. Vreme će pokazati. Pa, ja lično verujem da ćemo mi imati snage da idemo napred i ubeđen sam da generacije koje dolaze moraju mnogo energičnije da se suočavaju sa problemima kod nas. Moraju da se trgnu malo. Moraju da uključe sebe u dešavanja. Ne posmatrati sa strane događaje i samo kao penzioneri, uslovno rečeno, nemam ništa protiv penzionera, ali iz pasivne pozicije komentarisati i tako dalje, plus ili minus. Mnogo je važno da mi negujemo taj osjećaj da je naš glas važan, da smo mi kao ljudi bitni i kad to shvatimo, svako od nas će dati svoj doprinos u segmentu koji može, radeći svoj posao najbolje što može, aktivno, slobodno izražavajući ono što misli, boreći se za svoje ideje, verujući u to što radi, ne gubeći veru u ljude i u našu budućnost. I sve će biti u redu. Šta će biti prioriteti vašeg centra u narednom periodu? Pa, prioriteti će biti zaista osvetljavanje tih evroatlantskih dimenzija, kako sve to funkcionira, gde je Srbija u kontekstu svetskih procesa, kako uspostaviti harmonizaciju, kako poverenje izgraditi. Bez poverenja nećemo ništa uspeti da uradimo. Kako ekonomski razvoj postaći, kako taj most između Evrope, Amerike, na kraju krajeva naše civilizacije, kako izgraditi, kako ga uspostaviti ponovo. Mi smo imali tu tragičnu, blisku istoriju koja nas sprečava da idemo dalje, ali uvek moramo da imamo u vidu da su mnogo veći narodi se odrekli dela svog suvereniteta u interesu cele zajednice. Pa zamislite kad jedna Nemačka čak mora da brine šta će Luksemburg reći. Ili Francuska. Takve nacije koje sa daleko istorijom značajnijom za svet, ako hoćete. Pa opet su preneli deo svog suvereniteta. Znači, naši su interes u jednoj zajednici uspešnih, ja bih tako rekao. A zašto? Nama je mesto među uspešnima. Mi kad odemo u Evropu, odete, putujete, vi ste isti kao svaki Evropljan ili u Ameriku. Ne razlikujete se. A moram priznati da kad odem u Aziju, ipak je to jedna ozbiljna kulturološka razlika. I u tom kontekstu zna se gde je naše mesto. A zašto ne bismo bili sa najboljima? Zašto bismo gledali da budemo sa onim koji su iz druge lige? Bilo koji gde su. Ako smo već imamo šansu da budemo u toj prvoj ligi. I ja verujem da mi hoćemo. Jer, znate, svetlost na kraju tunela je najbitnija. Ta će mladi kad osete i osete tu svetlost na kraju tunela, izlaz iz ove naše krize. Kad se to desi, motivacija, entuzijazam, tako dalje, sve će porasti. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu i naravno želim da se vratite sa pozitivnim rezultatima iz Atine, a mi se ponovo vidimo u studiju Kopernikus televizije. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama, vrlo se ljubazno.